samo najbolja muzika. Radio Pink Pink prava stvar. Samo najbolju muziku slušajte ovdje na Pingvinu 909. A ovih dana kako slušam komentare ljudi povodom Cecinog koncerta, imam utisak da će se čitava Srbija sjatiti 28. juna na Ušće. Ali naravno gdje sve prisutne, kako Ceca kaže, očekuje savršena oprema, rasveta i što se mene tiče ja mogu jedino da im obećam sjajan provod, mnogo muzike, mnogo pesama, bit ću i maksimalno posvećena kao i svaki put i pevaću samo za njih. Da, na poslovnom planu reklo bi se da joj ide dobro, a u ljubavi, ko zna. Kažu na novom albumu koji izlazi pred koncert, Ceca sprema pesmu koja se zove Udaće se suze moje. I znači, opet neke suze, a već smo ih jednom čuli. Moje suze prema tebi padaju, moje suze padaju na gore. Te suze su bile posvećene Cecinoj najvećoj ljubavi. Ne postoji adekvatna reč za taj moj bol i tu patnju. Od tebe ne znam da se oporavi. Ipak, zbog ovih novih suza koje će se udati, zanimalo nas je, jer se to dešava nešto novo po pitanju ljubavi kod Cece. Ne, ništa mi se ne dešava. Pa dobro, ima vremena, evo, taman posle koncerta. A možda i ova pesma Udaće se suze moje ipak nešto sluti, pa da svi koji volimo Cecu ronimo suze radosnice. Samo najbolja muzika.